Za vas veliki pozdrav i dobrodošli u novu epizodu emisije Tačno netačno. Navikli ste da uvijek imamo sjajne goste, ali ja sam sigurna da će ova emisija biti posebna svim zvezdašima s obzirom da je gost Aleksandar Kataj. Sale, dugo smo se dogovarali za ovu emisiju. Nije bilo lako ubediti te. Pa nije, nisam neki ljubitelj da volim baš da puno snimam te emisije. Ne znam zašto, jednostavno od početka karijera nešto ne volim generalno kameru, ne volim te intervjue, ne volim te konferencije i to, ali naravno s vremena na vreme moram da dođem da dam izjavu, da kažem nešto. Naravno, ti si sve zvezdaš oduševljavao i dalje oduševljavaš na terenu, pa je onda i normalno da te traže u emisijama. To ide jedno sa drugim. Naravno, sada ću ti odmah saopštiti pravila igre, zato što smo ovdje došli ipak da se igramo, da ne pričaš previše, to voliš. Sviđam se. Sviđa ti se. Imaš 10 pitanja, tačnije 10 rečenica, odgovaraš samo sa tačno ili netačno. Beležimo poene, vidjet ćemo koliko ćeš biti uspešan. Reci mi kakav si sa datumima, brojevima, pamćenjem. Jako slab. Stvarno. Onda će ti biti malo teža ova igrica, ali ipak tvoja karijera u pitanju, pa verujemo da ćeš se setiti. Možemo da krenemo sa prvom rečenicom. Odigrao si 16 utakmica za Crvenu zvezdu u grupnoj fazi Lige Evrope i postigao 6 golova. Tačno. Tačno? Kako tako, koji stopa? Vidim da nisi ni prebrojavao. Pa nešto su mi brojke. Poznati. Pa da, mislim da otprilike... Mislim da sam nešto otprilike toliko igrao, ono na brzinu, prvo što mi je palo na pamet da je tu negdje. Vodiš se tako da odmah, što prvo pomisliš, to tako i odlučiš. Dobro. Onda je to za sad dobro, s obzirom da je to tačan odgovor. 16 utakmica Ligi Evrope, 6 golova, ja se nadam da će ih biti i više, ali u Ligi šampiona, s obzirom da to nisi igrao sa Crvenom zvezdom i to je još ostalo, je li tako? Biće i to, nadamo se. Dobro. Da te nadržimo na izvesnosti, idemo na drugo. Pitanje, kao igrač Zvezde postigao si hat-trick na 4 utakmice. E sad, tu računamo i tvoj prvi mandat, računamo i povratak, pa da vidimo. Pa to mi isto nešto izgleda da je tačno. Stvarno ne pamtim puno. Pamtim naravno neke važnije utakmice, ali... Nešto ne pratim tu statistiku, koliko sam dao golova, koliko hat-trikova, ali mislim da je tako nešto, 3 ili 4 utakmice. E pa, pocenio si sebe, pošto si postigao 5. Pa, mogu da ti kažem, dakle ovo je netačno, ali mogu da ti kažem Borac, Čačak, TSC, Mladost, Novi Pazar, Radnički Niš. Računao sam po loptama koje sam dobio, izgleda me stole zakinao za jednu ili dve. Eto, za jednu. Sad odeš toaletu da tražiš. Moram ti kažem da su danas na treningu čak 4 preletele, tako da ne znam da li će ti baš dati loptu, ali kad se vratim u Beograd. Dve su moje. Dobro. Eto, da li ti je najdraži onaj glavom? To je retko kome pošlo za ruku. Pa jeste, zanimljivo je bila ta utakmica protiv Niša, tu utakmicu, na primjer, pamtim, 3 gola glavom i asistencija glavom. To sam primjer eto zapamtio, ali mislio sam da sam na 3 ili 4 utakmice, ali 5, dobro, još bolje. Još bolje, još bolje. Dobro, za sada je 1-1, ja sam jedan bod osvojila, uspjela sam da te prevarim, idemo dalje. Treća rečenica glasi, potpisao si ugovor sa Crvenom zvezdom po drugi put 10. jula 2020. godine. Sad godinu pretpostavljam da znaš da je tačno. Godinu znam, datum ne znam sigurno, neka bude, ajde netačno, ne znam. Netično. Pa ne znam, datume te slabo pamtim. Nema veze. Nema veze. 2-1 za te. 2-1 za mene. Pokušala sam da ti navignem, ali pošten si, nećeš, ne pristaješ na to. Ne, te datume, eto, slabo pamtim. Dobro, ništa. Onda 2-1 za mene, to je tačan odgovor. Idemo dalje. Odigrao si 13 večitih derbija, računajući i kup, i ostvario si 6 pobjeda. Teško su pitanje, jel da? Potrudila sam se. 6 pobjeda. Hajde neka bude tačno. To je tačan odgovor. Ostvario si 6 pobjeda i ti si neko koji ima zaista uspeha u večitim derbijima. Negde smo sigurni kad si ti tu, sigurno nećemo izgubiti, a verovatno ćemo i da pobedimo. Evo, mogu da ti, nadamo se svi da će ostati tako, mogu da ti kažem da si imao 6 nerešenih, 6 pobjeda
i jednu samo izgubljenu utakmicu. Reci mi, koji je omiljeni? Da li onaj kada si postigao gol? Finale kupa. Finale kupa. Ipak nije ono iz prvog mandata. Nije. Nije. Finale kupa za duplu krunu. Taj bi izdvojio. To je sigurno od prošle godine, sada već 2023. Nikako da se naviknemo. Dobro, nek ostane. Ja se nadam će neki sledeći biti još bolji. Idemo dalje. Da li je tačno da si rekao da ćeš pristati na brijanje pred punom Marakanom ako se plasiramo u Ligu šampiona? Netačno. To mislim da nisam izjavio. E pa ja ću tražiti da nam ubace taj isačak, pošto jesi izjavio. Ne znam. Ne sećam se. Hoćeš da ti kažem kad? U prvom mandatu u Zvezdi tad sam bio mlad možda. Si snimao Zvezdaši pitaju i neko ti je pitao da li bi se obrijao po neku cenu. Ti si rekao samo ako uđemo u Ligu šampiona i to pred punom Marakanom. Đole 993PO. Da li bi pristao na brijanje pred punom Marakanom ako bi to donelo plasman u Ligu šampiona? Naravno da bi pristao, što ne bi. Sale, šta sad kažeš? Blizu smo te Lige šampiona. Da li će se to ostvariti? Mislim da to svi žele da čuju. Da li je ovo najteži odgovor koji ćeš dati? Ne znam, mislim da to nisam dao, ali eto... Ubacit ćemo mi isačak kada si to rekao. Pa moguće onda, šta ću ako sam rekao? Pa... Voleo bih da igram Ligu šampiona, ne bih voleo iskreno da se obrijem. Ali... Nešto me to, bukvalno kroz celu karijeru sam... Prati. Ali dobro za Crvenu zvezdu, za Ligu šampiona. Pristaćeš i na to. Ispunit ću to. Dobro. Eto, sada su i navijači dobili odgovor na pitanje. Ne bih ti bilo u koži na kraju maja meseca. Ali dobro. Da vidimo, samo ja sam malo izgubila korak koliko si tačnih odgovora dao. Pogodio si za 16 utakmica, pogodio si za večite derbije. To je 2-3 za me. Dobro, ima još. Ima još. Dobro, imaš još priliku da me pretekneš. Sljedeće pitanje. Protiv Valeta na Marakani si postigao treći gol, asistirao je Kang. Sećaš li se uopšte te utakmice? Pa sad nešto kroz maglu. Znam da je bilo, da smo tamo igrali, ako se ne varam, nerešeno da je bilo. Ovde je bilo... rezultat na Marakani je bio 2-1. Da, tu smo dobili, to znam, ali mislim da je tamo bilo baš onako jedna gusta utakmica. Iako što svi očekivali, baš lak prolazak. Mogu da, evo, tokom igrice mogu jednom da ti pomognu. Ajde. Da ti dam neki hint, što se kaže. Ajde. Jeste asistent trenutno u ekipi sa tobom, ali nije Kang. Da li sam ti uopšte pomogla? Ko je bio? I mogu da kažem da je moj zemljak. Ali ne znaš odakle sam ja, tako da... Ne. Tako da mi nisi pomogla. Ako kažem Vašar? Srnić onda. Jeste. Onda je tačno. Onda je tačno. Ne, ja sam rekla Kanga. Onda je... Pa dobro, netačno, ali tačno da sam postigao gol, da. Tačno da si postigao gol, ali nije ti asistirao Kanga, nego Srnić. Sada si iskoristio i pomoć. Dobro, ovo se računa kao 3-3. Pošteno. Više nemaš pomoći do kraja, ovo nije milioner pa da imaš... To je za ono što sam priznao za ono pitanje. Ovo više nije milioner, nemaš više pomoći, sada ideš sam igraš. Možemo da pređemo i na 7. rečenicu. Debitovao si na nezvaničnoj utakmici za Crvenu zvezdu protiv Spartaka iz Moskve u Rusiji 5. septembra 2014. godine. E, sad opet i datumi. E, datum. Jeste, debitovao sam tu utakmicu, to se sećam. Naravno, sad datum da li je bio, recimo da je tačno. To je tačan odgovor. Prešao si vojstvo, preokret. Preokret, ali kakav je osjećaj tada bio? Pa stvarno, neverovatan. Došao sam u Crvenu zvezdu, prva ta utakmica sa našim bratskim klubom, stvarno je bilo fenomenalno ta utakmica, ali naravno posle derbi na Marakani je nešto sigurno što će se pamtiti. I da li si tada možda mislio da ćeš toliko osvojiti srca svih zvezdaša, da će te deca toliko voleti, jer ja moram da ti kažem u koji god grada odemo, Srbija, Crna Gora,
Republika Srpska, gde god da se pojavimo, ja kada pitam ko ti je najbolji igrač, ko ti je omiljeni igrač, ja samo kažem prvo, nemoj da kažeš Kataj, jer smo to navikli na odgovor, ima li još neko? Nisam iskreno razmišljao o tome, nisam se tome možda negde ni nadao. Kod nas generalno futbolera, sportista, mislim timskih sportova, se generalno nikad ne zna. Možeš da dođeš da bukvalno da ni ne debituješ, da već promeniš klub, sve se jako brzo odvija, tako da nisam verovao da mogu da ostavim velik trag u Crvenoj zvezdi, ali srećom To je tako. Da, nisam bio tada u pravu i evo me sada tu, mislim da sam stvarno do sada napravio jako lepe rezultate sa Crvenom zvezdom, koliko nastupa imam, golova, svega, titula, mislim da mogu da budem prezadovoljan. I moram da ti kažem da ćete pored tih sjajnih igara pamtiti i da su te pamtili do ovog trenutka dok se nisi vratio u zvezdu i po još jednom malom dečaku i mislim da je to pravi prikaz ljubavi dece koji ti pružaju, to je mali Pavle, sećaš li se te situacije? Obećao si mu tada da ćeš se vratiti i vratio si se. Da. Kako si rekao? Najte da kažeš, gde si majstor? Hvala puno. Ljubi ga. A šta si rekao, šta će nam kažeš? Nemo da ideš u zvijek. Ne mogu da ti obećam. Neću da te lažem. Obećao sam da, ali opet se vraćamo na onu istu priču. Stvari su se namestile, tako da da sam u tom trenutku i ja trebao Zvezdi, da je me Zvezda želela u tom trenutku, ja sam uvek bio raspoložen da se vratim, ali jednostavno nekada u karijeri tvoja želja nije dovoljna, ali ispunio sam obećanje, sve se namestilo, hvala Bogu i sad sam tu. Ja bih voljela naravno da nađemo Pavla i da te ponovo vidi. Pavle je sad već veliki momak, jel da? Da, kako vreme leti, gledao sam taj snimak dosta puta, je bio, tad je bio dete, sad sam ga skoro video, mnogo je porastao. Da, ne znam gde smo bili, gde smo igrali utakmicu i neko me pitao se sećaš, tako iskreno. Ne bih te prepoznao. Ne bi, pa smo me podsjetili na tu situaciju. Ali vidiš, i dalje te prati. Hvala mu. Najverniji navijač, definitivno. Dobro, Sale, 4-3, da nastavimo mi našu igricu. Osma rečenica, poslednju utakmicu za Zvezdu u prvom mandatu si odigrao protiv Radničkog iz Niša na Čajru. Teško pitanje. To nema pojma. Neka bude netočno. Osim što ti sjajno ide u futbolu, sjajno ti ide i kada je sreća u pitanju. Ne, stvarno ne znam, nešto se kada je bila Netočno je. Odigrao si protiv Radnika na Marakani i slavili ste 5-0 21. augusta 2016. godine. Hvala ti, ali to ću zaboraviti. Zaboraviti kako se ugasi kamera. To je bilo osmo pitanje, sada je 5-3 za tebe. Ukoliko ja ne dobijem poslednja dva, a neću, pošto jedno je izuzetno lako, ti ćeš me pobediti, tako da ajde da čujemo i preostala dva. Deveta rečenica u sezoni 2020-21. Zvezda u Ligi Evrope bila u grupi H, zajedno sa Hoffenheimom, Slovanom i Gentom. Tačno. E pa nije tačno. Prevarila sam. Genk. Nije. Gent je. Ali nije grupa H? Aj, pa sad. Grupa L. Ja rekao da je sada Gent, pa smo se tu malo zbunio, ali... Da, znala sam da ću te uhvatiti ovde. Grupa H. Bilo je grupa L. Morala sam ja nekako podove da steknem šta da se radi. Dakle, 5-4 i mislim da će ovo pitanje je prelomiti u tvoju korist, pošto je poprilično lako. Da li si izjavio da ti je utakmica sa Ludogorecom na Marakani 2016. godine najemotivnija utakmica u dresu Zvezde i da nikad nećeš zaboraviti taj ambijent? Tačno. To sam siguran da jesam, da. Za mene, pa i dalje, mislim da ta utakmica najemotivnija, se sećam tog izlaska na teren puna Marakana, pukni zoro, to se sigurno nikad neće zaboraviti. Da li je to najbolja atmosfera u kojoj si igrao? Definitivno, iako rezultat nije bio povoljan za nas, atmosfera na utakmici, ako pričamo sve osim futbala, sigurno najlepša Crvena zvezda. Sale, hvala ti puno.
Neću više da te zadržavam, znam da treba da odmoriš. Želim ti da se Puk Nizoro čuje u maju mesecu, da slavimo ulaz u Ligu šampiona i da te tvoji saigrači, ako budu gledali ovo i svi navijači, poštede toga brijanja na Marakani, jer znam da to ne bi baš volio ako si tada izjavio. Tada je Liga šampiona bila daleko, ali da? Pa si to rekao zbog toga. Sada je izuzetno blizu, tako da poručujem da ipak te malo poštedi. Kako je tebi bilo? Evo da čujemo kakva sam pitanja sastavila. Pa dobro, zanimljivo su pitanja. Mislim da su ono sve detalje odlučivali. Ali ipak si me pobedio. Jesam, ali sad, koje su grupe bile, koji su datumi, to stvarno nisam dobar. Dosta sam i utakmica odigrao za Crvenu zvezdu, sad sve baš da popamtim svega, da se setim baš i ne mogu. Ali super, lepo smo se izigrali. Do sledećeg viđenja. Čestitam, moram da čestitam, iako mi nije lako, pokušat ću neki sledeći put da te prevarim još više, ali naravno, ja se nadam da su i naši zvezdaši uživali, to je sigurna sam u to. Toliko ste tražili Aleksandra Kataja, na kraju smo uspeli da se dogovorimo s tim, da ga ubedimo da snima, sada nije neko ko previše voli kameru, ali vam vrati na terenu ipak uvek. Tako da, ostanite uz nas, ostanite uz našu televiziju i Zvezda Kids kanal i mi se vidimo u nekom sledećem priliku.